Ako možemo da ručkajte mi ćemo da pričamo, kad neko nešto budemo pitali, odgovarat ćete, ništa nije strašno, ovdje razgovaramo, ne grbimo se. Da ne gubimo vreme, pošto čekaju i sledeće vaše i naše kolege. Ja sam Aleksandar Božović, ja sam glumac, amater u Palomačkom pozorištu, ovdje kao član žirija. Moje prvo pitanje, koje vam je ovo izvođenje po redu? Pa, mislite naše ili školu? Pa, mislim, koji put igrali? Predstavu. Koje, koliko ste igrali do sada? A, preko. Prošenje. Ovo pitamo redu. Ova predstava je prilično sada na Navisu, gdje je prilično igraju, a sad zavisi od pola. Sada žive s maci, igraju od 600 do 500 razreda, a onda predstavci igraju prilično. Dobro, znam, sad su i obaveze po školi, bliže se kraj godine, pogotovo niste imali mnogo vremena da ove mlađe, da malo češće probaju. Meni je ovaj pisac iskreno Gradimir Stojković mi je meni mater, ne? Je bilo treme? Ne. Da. Jordana je isto glumica u našem pozorištu, ali je i reditelj, ali je prosto i radnika, tako zanimljivo. U postruci. Postruci. Dobro, drugari, 45 minuta vam traja predstava, otprilike. Nešto ste kasnije je počela, danas pa nije tačno u 4, možda neki minut kasnije. Ste se umorili za tih 45 minuta? Ne, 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 to je. Kako se niste umorili? Da, ne, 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 ne. E pa ovako, ja bih prvo da pohvalim, pretpostavljam da je to rediteljka odlučila, dakle, pohvaljam odluku da se radi nešto što je blisko vama, mladim ljudima. Gradimir Stojković je jedan od, za razliku od Žiške, znam, poznat mi je pisac, jedan od najčitanijih naših pisaca za mlad. I kao je njegov roman za mlad. E sad, s tim u vezi, htjela sam samo da pitam rediteljku da li je tekst dramski preuzet od nekud, da li ste vi sami formirali dramski tekst od romana, već je postojao... Već je prosto postojao dramski tekst, mi smo ga preuzeli. Na internetu ste pročeli, verovatno? Pa ja sam lično to, da, on postoji na internetu, ali meni ga je lično poslala koleginica. Zato što znam da su rađene predstave po ovom tekstu, ali otkud znam reko možda ste vi napravili neku adaptaciju. Dakle, već je postojao. To je, dakle, po romanu, po motivima romana. Dobro. Meni se dopada što ste uzeli to da radite, zato što, kažem, opet blisko je i prosto. Vi ste ovde negde zapravo igrali sebe, jel' tako? Igrate učenike, ti likovi u romanu, odnosno u tekstu, su negde verovatno vaših godina. Tako da, sam tim što je vama to bilo blisko, to je jedan veliki plus, jel' bih rekao. Ja ću odskrenuti samo neki pažnju na neke možete da uvažite da bi vam predstava malo bolje funkcionisala, ne da bi bila bolja, nego da bi ta igra na sceni možda malo tekla ili brže ili bila razvijenija i tako dalje. Dopada mi se, dekor je prosto učionica, šta bi tu drugog, čega bi drugog bilo nego školskih klupa, je li tako? Ali mi se dopada kako je postavljen dekor. Dakle, vrlo je pregledan. Mogli ste da načinite ozbiljnu grešku i da postavite te klupe u ravnu. Vi ste napravili dijagonalu i omogućili potpunu preglednost scene. U nekoliko navrata mi se možda učinilo da imate neke, e sad je to možda bio i tehnički problem, neke malo nepotrebne mrakove. Ili je greška negde. U paljenju i gašenju tamo. Malo da bi kasnije.
i onda je to bilo veliki. Ove, svakako je svima ovde problem kad dođu. Nezgodno je stvarno što se ovaj festival ne osmisli nekako da omogući svim učesnicima jednu probu ovde. Ovaj, baš zbog tih tehničkih stvari, ali dobro, možemo. Imamo razumevanje za sve, pogotovo ovaj, je lepo što se takmičite i ove godine u Madisu. Ja sam znala prethodne godine, a verujem da ste godina unazad učesnici. I lepo je kažem što prosto održavate tu neku tradiciju da se pojavite na ovom festivalu svake godine. Ja volim više da pričam sa glumcima, ovaj, volila bih ovako sa rediteljima, čini mi se da pričam četiri oka, nezavisno o tome smo baš pričali, čak i sa organizatorom, kako bi bilo lepo da se organizuju razgovori posebno sa decom, a posebno sa rediteljima. Ovaj, ali eto, na ovim razgovorima ja volim da dajem savete svojim mladim vama, odnosno mladim glumcima. Pogotovo zato što verujem da ste vi svi ovde iz ljubavi i da vas niko nije sad tu naterao ili ucenio da morate da idete na neku dramsku sekciju ili će vam se smanjiti neka ocena, tako? Da. Vi ste ovde zato što hoćete i zato što volite pozorište. S tim u vezi sam htjela da vam kažem da morate da budete na sceni prirodni, da je to mnogo važno i da morate da budete mnogo ubedljivi. Takođe morate budete mnogo glasni. Dešavalo se ovde u nekoliko navrata da vas ja nisam... U stvari pričali smo baš malo čas o tome i to je neki generalno zajednički utisak, da vas nismo najbolje razumeli. Čak sam, ovaj, a nismo vas najbolje razumeli, čak nismo najbolje razumeli neke rečenice koje izgovarate, koje su ili smešne, ili značajne za celu priču, da mi prosto shvatimo sve i tako dalje. Tako kaže se nekde na početku, kad pitaju za nekoga gde je, neko kaže držao koš da ne padne. A šta si ti radio držao koš? Da. Ima toga? Da, da. To je nešto što bi trebalo da bude smešno. Da. A mi to, ja sam to jedva čula. Nekako ste pretrčali preko toga, baš, a interesantno bi bilo. A, interesantna replika, bro. Ovaj, eto, prosto o tome da vodite računa, da budete glasniji i razgovetniji. Na Kalemegdanu čulo se na Kalemegdanu. Brzate, pomalo, i dešava se da budete tiši. Eto, samo to, znači najvažnije je da glumac govori glasno i razgovorno. Pa tek onda sve ostalo. I da, ovo sam htjela da vam kažem. Ovaj kraj je odličan, kraj je predstav. I mi tako dobijemo jednu celovitu sliku. I kada se pojavljuje razredna koja govori o tim svojim đacima nakon 10 godina i govori šta su oni postali, šta su danas, čime se bave i tako dalje, dobro bi bilo da samo jednom malenom naznakom mi poverujemo da je prošlo 10 godina. I da su ti ljudi stvarno sada odrasli ljudi, a ne đaci. Pa bih tako, kažem, eto, ja bih uradila, mislim da bi bilo dobro, a samo je ideja, kako vam se košarkaš pojavi sa loptom, držeći loptu u ruci, tako slobodno, ako je ovaj postao lekar, neka izađe samo onom kapicom lekarskom ili maskom. Ove što je postao živi restoran brze hrane, može samo keceju da ima. Znači neke jednostavne stvarno sitnice, a koje bi opet puno značilo. Eto, i mislim da bi na taj način onda bi publika bila baš ubeđena i da bismo onda ono, imali neku skroz još celovitiju sliku. Imamo je i ovako, ali ovako bi čini mi se bilo u većoj meri. Eto, to je sugestija jedna, ništa. Što se mora usvojiti. Ja smo pričali o tome koliko drugo ste radili na predstavu? Yes. Yes. Šta ste mi rekli? Moje pamćenje je tako kratko traje. Na 3 godine. 5, 6, 7. Koliko dugo ste radili? 12. Dobro, probate verovatno neku učionici, kao i svi, jel? Pa, neko. Dobro. Dobro, svako se snalazi kako po ume mislim, to je generalno problem svake škole. S obzirom na to koliko ste vi imali mogućnosti
što scenografski, što za rekvizitu, što za kostime, mada, kažem, olakšali ste sebe, uzeli ste neki savremeni komad, pa prosto deca igraju sebe, učenici igraju učenike, nisu neophodni kostimi. Vi ste se odlično izborili sa ovim zadatkom, to sam htela da vam kažem. I reditelj, Bojan se, tako? Ne. Miloš. Miloš nije tu još. Ne, Miloš nije tu. I reditelji i učenici. Je li vama bilo zanimljivo da igrate ovako mlade? Da. Da. Vaše neke vršnjake? Da. Da. Postavljam da vam je to zanimljivije nego, neke stare. Da. Da. Yes. Da. Odlično. I vas. Pa na primjer, meni, do sada kad sam glumio, uvek sam glumio neku karakterističnu glumio. Uvek sam imao za, nešto se uhvatim nešto. Ali sad sam baš morao da glumim, ono, da budem malo, da ne odskačem mnogo od drugih. A do sad sam uvijek imao zašto nešto se uhvatim, uvijek sam glumio neku ludu, da mi nešto. A sad je samo trebalo da budeš prirodan? Da. Da budeš zapravo ono što ti jesi, ili džak, dobar, mladi. A najteže je glumiti sve. Pa to, a... Glumiti. Ne glumiti, nema je ti. Dopada mi se samo što ste onaj monolog između Hajduka i Vesne, što je on nasnimljen i što se čuje, a mi znamo da to govori on, i što je baš dečak i govorio, njegov glas se čuje. Ove, to je odlično rešenje, to baš, dobro. Kako ćeš ti da kažeš? Ajde, nešto. A ja sam htjela biti reditelj, pošto ste sam pitali. Ove lutke na katedri. To je verovatno razredna predaja biologije. Da. I to je neka poveznica. Da, to je kao kabinet biologije. Kabinet biologije. E sad, važno je da sve što postoji na sceni, da se u nekom trenutku iskoristi. Ima ono smešno pravilo Stanislavskog, puška ako je na sceni, ona u trećem činu mora da opali. Ili kao da, ili bolje da nije tu uopšte. E sad, ovo je tu, tokom cijele predstave, postoji ta poveznica, iščita se, mislim, razume se da je to biologija, kaže se, ona je biologičarka, to je ta učionica, njeno odeljenje, ove te lutke u redu, ove, samo da ste ih nekako u nekom trenutku iskoristili. Prosto je to kao, eto, neko pravilo, pa da se trudimo da se bavimo pozorištem na ispravan način, to je nešto što ste možda, eto, i naučili. E sad Ivan. Za početak da vam kažem da ste bili jako simpatični. Hvala. Hvala. Vidi se da ste uživali dok ste se pripremali za ovu predstavu, je li tako? Da. Vidi se da ste dobri drugari, da se lepo družite. I drago mi je što Vesna i Hajduk i dalje sede zajedno. Lepa scena i sada i posle predstave. Sad da kažemo nešto o razrednoj. Razred, ti si jedna stroga razredna, ali da? Da. Baš imaš onako i držanje, strogo, samo si toliko brzo govorila da smo se mi jako namučili da čujemo šta ti želiš da kažeš. Ti si toliko bila stroga da si brzo govorila da tu svoju strogoću pokažeš, samo malo uspori. Neke gramatičke stvari sam zapisala, ali ne moram sad. Okej, dobro. Da se omakne. Desi se, omakne se, mali su, ima vremena, naučit će, mali su. Ono Gligorijevo razmišljanje kada kažeš da se plašiš mraka i to i ti si tada zaista zamišljeno, što je nasnimljeno, to rekla vam je Jordana, ali ja ga zapisala sam da ponovimo, to je super scena. I ona scena kada su Hajduk i Vesna svako kod svoje kuće i telefonom razgovaraju, lepo je što je na jednom kraju scene, na drugom kraju, samo niste morali da se gledate kada razgovarate telefonom, jer ste prosto u različitim kućama vi se ne vidite, ali lepo je. Ne sviđa mi se isto, takav je tekst prosto, šta ćemo, što neki profesori baš vređaju đake, kažu isto ko jedna i napokon neko pametan u ovom odeljenju. Nešto baš, ali dobro, to je, takav je tekst, nije do vas. I kad Rozvoj kaže, ajde da skuvamo kafu, ko me poziva. Da, da, kafu. Što sad,
džambli i koka. To je nešto tekstu, je vlastno, čisti pisao. Da, da, da. Mana za nas je... Da, da, da. To nije završao vama, da. Neki novi knjizi na kraju, divno, stvarno, i baš onako emotivno. Evo, posle Lazar i sad čujem da će, alu, on sam što nije zaplakao u tom trenutku, tako da to se sve pogodilo. Balašević i neki novi knjizi su bili pogodak za taj period, posle 10 godina. Lep je onaj moment što izlaze veliki ljudi posle 10 godina koji su postali nešto pred poklanjanje i što da razredna učeniku koji je došao da radi u školi dnevnik. To su lepe scene, bilo je zanimljivo, želim vam da nastavite da se bavite ovim, sigurno još boljim i želim vam puno sreće sutra na dobrog dana. Smijem samo jedan savjet, još ja sam dosada Himalaja, ali generalno važni za sve. Gledajte da kada ste na sceni, a pogotovo kada govorite, kada vi imate repliku, ne ljuljajte se, nemojte mlatiti rukama. Najteže je zapravo ono što kažemo su biti prirodan, a moraš biti smiren. I vi glumite u sali, nema nikoga. Ti, teo sam da dođem da ti uši izvuče. Ti mahali iz sala, vidio sam. Da li si ti tražio neku devojčicu ovde u sali, među gledalacima? Da li si tražio, ja ne znam, u Garancu, koga god, ti si sve vreme nekoga gledao u sali. Odnosno, trudio se da vidiš, a ti si lik koji je, prosto si glumac, u predstavi na sceni ne postoji sala. Puna ili prazna za tebe, tebi mora biti isto. I da te zove neko po imenu, ej, ne odbaziraš se. Ne gledaš, zapravo ne gleda se u publiku, osim kada reditelj to traže, kada je neka poruka takva da moraš publici da se obratiš, inače generalno sa partnerom igraš. I nema kad drugi igra da ovi ostali da se smeška i na to na video. Morate, svako mora svakoga da... Dolazi na žur, one dve što ih dovedu na žur. Jednu smo videli, sve vreme je bila na sceni. Malo, ko je ona bila, Roze Haljinac, devojčica? A ne ona, mislim da je... Ne, Danja. Mnogo si napred stajala dok nisi bila na sceni. Ja sam bila u takvom uglu da sam te videla sve vreme. Aha, iz džepa. Da, iz džepa. I onda malo povučeš glavu da vidiš opet koga ima, šta se deša, pa se vratiš. Ali sad kad se vratiš, vidimo te, ali dobro, to nisu mogli svi. Oni koji su sedeli na levoj strani, to nisu mogli da vidi. Ali ja sam sedela na desno i mnogo... Malo da ste se povukli nazad samo. Mi smo uče imali taj problem i preključe i uvek se dešava da neko dece mora da izmijeva kako džepa da vidi ko je u publici, da li živi na svojim mestima. Da, da li živi, prati, a živi, vidite da baš prati, tako da samo malo... Kada stojite u džepovima, znači skroz pozadiju za... Dus, da. Da idemo se. Malo dublje u džepu. E sad, mi smo kao neki stručni živi. Ako se kaže. A sa nama su ovde naše mlade kolege iz omladinske scene pozorišta. Oni su svi na školci inače, bave se glumom i oni isto, eto imamo neki običaj, odnosno zaobičajilo se ovih dana. Slučajno je poznao običaj ovih dana. Ono slučajno, možemo mi da nađemo na pristupnom razgovoru u ovom. I onda se i oni eto sad tu da posavetuju ili da iznesu neke svoje impresije o vama kao mlađim kolegama. Lazar Kuzmanović i Sara Aranđelović. Inače, sutra vam ne ide na republičku slotu djeca. Da, uvijek. Da vam kažem, ako volite da recite, da jednog dana ćete možda biti kao Sara i predstavljati nas na republičku natječenju. Pa, ja bih počeo prvi, uvijek imamo, jel, ovako, najave. Svaki put različite. Hoću da vam kažem da to što je profesorka rekla, te ne ganuli, da jeste, jer odavno nisam vidio tako lepu priču i sve to funkcionisalo tako simpatično i nekako onako mladalački. Hteo bih da pohvalim Vesna u predstavi, jel? Ti si mi nekako glumački odskočila i to je bilo onako lepo i sam tvoj način razmišljanja i govora i transformacija iz jedne devojke koja se udvara dečaku do devojke koja profesora pokušava da ublaži, to je stvarno funkcionisalo lepo.
I hteo bih da tebi zamerim, ti ako si košarkaš, tvoja lopta se našla na sceni, nije trebalo da bude tu. Ako si već rešio da je skloniš, nema potrebe da daješ naznake publici da ta lopta ne treba da bude tu. Jer ti kad si video loptu, ti si napravio grimasu, namrštio se, došao i samo je sklonio nogu. Taj pokret sklanjanja lopte je okej, ali nema potrebe da daješ naznaka publici da to ne treba tu da bude. I mi imamo problema, mi tek imamo problema da popakujemo celu scenu i ostalo, ali uvek se po nešto nađe tamo gde ne treba. Ali to se sklanja indirektno, tako da niko ne vidi, niko ne zna da to mi ne treba. Mi nismo znali da lopta nije trebala sve tu. Lopta je bila tu i to je okej, niko nije obraća pažnju. Znači, slavno me samo vidiš da niko ne vidi. I još jednom da vam se zahvalim na ovako divnoj predstavi i da znate da ste obradovali. On je još uvek emotivan, imajte razumevanje. Zaključili smo da se verovatno u vašim godinama jako zaljubio u drugaricu iz klupe i da se vratila sećanja i da ne može da se to. To da kažete drugarima koji su došli da vas prate, da vas podre, da nikada u životu više ne zvižde u pozorištu. Nikada. Ja sam, bio sam primućen ovako da... Ti si zvježdan mesa, a drugo što je ružno. Druže moj, ti si glumac. Ako izlazi tvoj drug da se pokloni, nema zvježdan. Ajde publiko... Aplauz je najlepši poklon. Aplauz je sasvim dovoljno. Ne tako, sad drugo. Ovo sad sajde da pohvalim njiho profesionalni bolac. Svaka čast. U jednom trenutku je čak to izgledalo i stvarno. Ma, bravo. Bilo stvarno indirektno, stvarno je bilo stvarno, vidite da ste vežbali. Da, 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 bilo je tu podosta. Ja neću vežbati. Slažem se s njima, jedino što je meni dano za svetlo, meni je falilo malo više muzike. Znači, dok je bio mrak, čulo se. Pa jeste. I onaj njihov dnevni razgovor na početku. Meni je tu falila neka muzička podloga, mislim da bi to izgledalo mnogo bolje. Efektnije bi bila sve na YouTube, to je samo malo sugestija, pošto žurim da ne služim. To je ono što je meni zasmetalo kada bi tu bio neki muzički efekt i bilo bi mnogo. Puno mišljivo. U svakom slučaju svaki čas. Živa da se. Hvala. Sara je bila brza, šta to znači? I završi. Čekam. Htela da vam kažem, kada sam ja učestvala ovde na Matosu i pravila predstave, najviše me je nerviralo kada kaže žiri, moramo brzo da ne dužimo, čekamo nas drugi učestnici, druga predstava i tako dalje. To je vama sada, kad ste to čuli, sigurno ružno. Vi ste ovde došli da čujete nešto o svojoj predstavi i prosto nije u redu da sad mi tu ubrzamo nešto posebno. Zadržat ćemo se koliko god je potrebno, nakon treća predstava počela u 9 uveče. Tebi sam htela da kažem da sam primetila da imaš žarku u predstavi. Ako ti je fazon, sam htela da te pitam. Ako je to reditelj rekao, to je u redu, ti si takav lik, neki vrlo si tu neki opasni kajčić, ali ako već imaš žarku, slobodno onda da malo u nekom trenutku pa neka pukne, pa njackaj, pa si igraj tom žvakom, pa stežeš, ako je već imaš. Evo ovako, ako je samo nekad žvacneš, tek toliko da mi vidimo, onda ja pomislim, sram ga bilo, došao je da glumi, a nije pljuno od žvaka. Slobodno se igraj, to sam htjela da vam kažem. Igrajte se svime što držite, u svakom rekvizitu koju imate. Slobodno se igraj. I opustite se. Imate super predstavu, nastavite da je igrate i nastavite da se bavite pozorištem. Cipel, ti si prost. Sad sam ja. Šta ti, ko ti namestite frizura, vi? Zato je tebi nisam prepoznao. E, to mi malo smetalo, ali nema veze, ti si majte. Ništa je cipele. Ne, cipele da imaš, ako si profesor. A imaš onu visinu, baš svinu za scenu. A to su za detalje, mislim. Profesor srpski ima simpatičan kostim, kosi i cipelica. Malo se muči sa ovim cipelicama. Da, dobro. A tebi stoji uloga razredni, to su
opasna razredna. Znatno ne brzaj. Generalno, slobodno, samo svi budite glasni i uvek u pozorištu, kad god ste na sceni, slobodno, glasno i razgovorno. Da, to je bila glasna, samo jako brza. Znači glasna, uspevala je da bude glasna, samo žuri, žuri, žuri. Ja sam sad zaboravio. Ja bi još samo rečenica i sugestija. Kad profesori ili bilo ko već na sceni ima rečenicu gde treba da bude ljut, onda treba da bude ljut. Jer na vašim rečenicama kad ste ljuti, to je bilo samo ili za nijancu glasnije ili još brže. Ako ste ljuti, neka to bude i pokret, neka zagrmi sa scene da stvarno svi poveruju da ste vi ljuti. Iako su te već nazvali Godzilla, nemoj ti da se smeješ. Da. Gde si?